Povodom Evropske nedelje prevencije raka grlića materice na ginekološkom odeljenju opšte bolnice u Vrbasu su organizovani besplatni preventivni pregledi za žene. Cilj kampanje je da se pažnja stručne javnosti usmeri ka činjenici da je rak grlića materice i dalje u samom vrhu među uzrocima oboljevanja, a naročito smrtnosti žena. U dogovoru sa našim menadžmentom, a po preporuci pokrajinskog sekretarijata, da odradimo preventivne preglede povodom 12. nedelje prevencije karcinoma grlića materice, koja počinje od ponedeljka, ali smo mi rešili da to odradimo danas, da bi rezultate žene dobili sledeće nedelje, u toku te nedelje koja se namenjena za prevenciju. To je 12. nedelja prevencija karcinoma grlića materice na evropskom nivou. Prema preporukama Evropskog saveta, u Srbiji se održava 12. put, znači od prvog puta smo počeli da radimo i mi kao bolnica, opšta bolnica Vrbas, učestvujemo na svakoj toj nedelji. Danas će biti primljene sve žene, radit ćemo im kolposkopiju, uzimati cervikalni vaginalni sekret i papan briseve, a ono što ne spada u tu prevenciju karcinoma, to je nešto dodatno što smo mi rešili da odradimo, a to je i ultrazvučni pregled male karlice. Stop raku grlića materice je slogan koji će obeležiti potrebu da još jednom apelujemo na žene da u Evropskoj nedelji prevencije raka grlića materice razmišljaju o svom reproduktivnom zdravlju i da u toku godine odvoje dan kada će posetiti svog lekara i iskoristiti neku od dostupnih mogućnosti prevencije. Jer u našoj zemlji svake godine registruje se 1300 žena novo obolelih od raka grlića materice, do godišnje gotovo 500 njih izgubi život u borbi sa ovom bolešću.